Ovo je novi izazov. Prava hrana protiv čokoladne. Junaci će podizati poklopce i proveravati ko je dobio čokoladni, a ko pravi predmet. Ali svakako će morati sve da probaju. Dobrodošli. Ja ću prva. Šta je ovdje? Ovo je čokoladni tralalelo tralala. Andy, šta je kod tebe? Hajde da vidimo. I kod mene tralalelo tralala. Izgleda super. Ja hoću da budem prva. Odmah ću da probam. Probat ću prvo nogu. Wow, to je stvarno ukusno. Sviđa mi se. Hoću još. Ekstra. A meni je nestala ajkula tralalelu tralala. Jeste li je vidjeli? Evo je, vratite mi moju ajkulu. Čekajte, ali to je moje. Dobio sam je u izazovu, daj mi. Sad će da me ujede, nemoj. Tako je bolje. Šta? O ne, jesi pojela ajkulu? Kako si mogla da to uradiš? Kakav užas. Vi ste monstrumi. Tralalelo, idemo kući. A nisi smeo samo da vidiš? Ali to je moje. Oni su čudni, Andy. Hoćeš? Hvala. Andy, otvaraj ti prvi. Ne, hajde ti. Dobro, da vidimo. To je muzički zvučnik. A šta je kod tebe? Da vidimo. Šta? I kod mene zvučnik. I šta da radimo? Andy, probaj ti svoj prvi. Ne, ti prva probaj. Ne, Ti. Hajde, Andy, molim te. Šta? Dobro, druga ideja. Hajde istovremeno. Dobro, hajde. Probat ću. Šta se dešava? Jao, Britney, udarila te struje, jeli? Znači, ti si dobila pravi zvučnik. Aj, kod mene čokolada, hoćeš? Čudno, uopšte ne reaguje na mene. Pokušat ću da je gurnem. Ajoj! Andy, to je odvratno. Dobro, da vidimo. Gledajte, imam šešir. Liči na čokoladni. Jedva čekam da probam. Šta? I kod mene šešir, ali malo drugačije. Da li od čokolade, pitam se? Andy, ja ću prva da počnem. Sad ću da probam svoj šešir. Miriše ukusno. Sad ću probati. Wow! Ovo je super. Oduševljena sam. A hoćeš meni da daš? Hej, zašto si takva cicija, Britney? Dobro, ja imam šešir. Sad ću da ga probam. Izgleda lepo. Ju, fuj, pravi je. To je odvratno. Šta će mi uopšte? Jao, šta se desilo? Pogledaj, šešir svetli. On je sigurno čarobni. Hajde da vidimo šta je unutra. Wow! Unutra su Skittles bombone. Obožavam ih. Tako sam srećan. Ovo je šok. Moram sve brzo da pojedem. Andy, hoćeš li sve ovo sam pojesti? Hoću i ja. Čekajte, pa i ja imam šešir. Šta? Ajde, gde su bombone? Na mene se izliva čokoladni sirup. Previše ga je. Andy, kako ovo da zaustavim? U pomoć! Fuj, sva sam u čokoladi. Moja frizura, moja kosa, odeća, sve je uništeno. Britney, uzmi bombone. Skloni to od mene. Stop, ne smeš da diraš moj poklopac. Ja ću ga samo otvoriti. Šta je tamo? Bubaš mama! Kako je strašno. A zašto mi je ruka u čokoladi? Pa to je bila čokoladna buba švaba. Britney, samo ti tako možeš. Uplašila si se čokoladne buba švabe. Pa dobro, a bitno je da nije prava. Baš je ukusna. Ja obožavam čokoladu. Andy, zašto se smeješ? Skidaj svoj poklopac. Dobro. A zašto je tanjir prazan?
čudno. Andy, pogledaj na svoju jaknu. Buba Švaba mi je na jakni. Ne, sad je na mojoj glavi. Što da radim? Imam tepač, ali je premali. Da, ovaj će biti taman. Britney, ne mrdaj! Odakle toliko zvezdica? Ups, to nisam bio ja. Britney, izvini. Zaista nisam teo. Hteo sam da ti pomognem. Sad ćeš dobiti. Moraš da pojedeš ovu Buba Švabu. Što? Ne. Nemaš izbor, Andy. Jedi. Ozbiljno? Dobro. Sad ću da probam. Ju, kako odvratno. Sad ću povratiti. Andy, hajde. Neću skinuti pogled sa tebe dok ne pojedeš sve do kraja. Dobro. Britney, stani. Hajde zajedno. 1, 2, 3. Odlično, poverovala je. Da, kod mene su nudle. To mi se ne sviđa. Menjamo. Samo nemojte ništa reći, Britney. Ha. I 3. Otvaramo. Wow, kod mene je čokolada. Super. Stani, ja ću prvo da probam. Da vidimo kakav je ukus. Koristit ću štapiće. To je baš ukusno. Sviđa mi se. Tako sam gladna. Poješću sve. Britney, a gde su ti maniri? Ne mogu da stanem. Ovo je ludo ukusno. Super nudle. Pojela bih još 10 ovakvih. Hajde, Andy. Sad si ti na redu. Da probam. I ja sam gladan. A čokoladne nudle nikada nisam jeo. Ovo je stvarno ukusno. Pravi užitak. Andy, daj meni malo, molim te. Ne može. Sam ću sve pojesti. Ideja. Sad ću zavitlavati Andyja. Imam brenet. Pa mogu da istopim njegove čokoladne nudle. Imaće čašu tečne čokolade. Tada će se sigurno razočarati. Eto kako ja postupam sa cicijama, Andy. A značeš kako da se ponašaš sa prijateljima? Moje nudle! Ojoj, sve se istopilo. Ideja. Mogu da popijem čokoladu. Da, koristit ću slamčicu. Kako ukusno. Kao da pijem čokoladni koktel. Jo, on je ipak našao izlaz. Jesi li stvarno mislila da ćeš mi sve pokvariti? Hoćeš da probaš? Neću, beži bre. Ne moraš. Jedva čekam da otvorim. Britney, jesi li spremna? Hajde. Dobro, ja ću. To je zlatna poluga. Wow, a zvaću te kasnije. To je zlato. A moram hitno da saznam šta je kod mene, čokolada ili pravo zlato. Andy, ja hoću da budem prva. Moram proveriti da li je čokolada ili ne. Na prstu je ostao brown trag. Miriše na kakao. Wow, ovo je predivno. Čokolada. Tako sam srećna. Oduševljena sam. Andy, hajde, sad si ti. Super, da vidimo. Nadam se da je kod mene čokolada. Jao, moje zubi. O ne, ispali su mi zubi. Ne mogu da verujem. Nema više 2 zuba. Ispostavilo se da je ovo nije čokolada. Užas. Britney, drugarice, podeli sa mnom čokoladu. Andy, šta je sa tvojim zubima? Neću da delim, izvini. Mada znaš, predomislila sam se, izvoli. Šalim se. Luzeru. Pa dobro, moram da razmislim. Znam šta da radim. Uzet ću zlatnu polugu i odneti u prodavnicu. Zdravo! Kako je teška! Imam zlatnu polugu. Wow, nikada nisam videla toliko zlata. Da,
Za nju mi dajte sve slatkiše koje imate. Naravno, ovdje ima dovoljno za celu torbu slatkiša. Sad čekajte malo. Sad ću vam sve spakovati. Gotovo. A vaša torba slatkiša je spremna. Možete da je uzmete. Hvala, tako sam srećan. Britney, gledaj šta sam doneo. Uspeo sam da kupim slatkiše za sve zlato. Ovdje sve što tako volim. Kako je to moguće? Ovo je bila genijalna ideja. Obožavam Kit Kat i Maltesers. Tu je još i čokoladni sirup. Piću ga iz flaše. Blago tebi, ja bih htjela. Andy, ajoj, a baš si se ugojio? Ostala je posljednja čokoladica. Najeo sam se. Odlično. Šta je ovdje ostalo? Ništa, samo omoti.